Dobar dan svima, ili što bih ja rekao, đeste raja. Pozdrav za sve bivše gimnazijalce, za sve aktuelne gimnazijalce i za one koji tek treba to da postanu. Znači pozdrav za osnovce, pre svega za osmake, oni koji treba dobro da razmisle gde će, šta će i kako će. Da se predstavi, moje ime je Đorđe Đurić, po zanimanju sam doktor medicine. Gimnaziju sam pohađao u periodu od 2008. do 2012. Znači, potičem negdje iz doba Jure ili Krede, nisam sad već siguran kojim je to redosledno tačno išlo. Šalu na stranu. Šta reći o gimnaziji? Gimnazijski period, meni lično najlepši period života, pre svega sa osvrtom na 3. i 4. godinu gimnazije, sezonu 18. rođendana i sam taj kraj pre nego što će svako da krene svojim putem. Jednostavno iz tih školskih klupa se nose najdivnija prijateljstva, najlepše uspomene, divni momenti, čak i te neke u tom momentu stvari koje su se činile možda ne tako lepe i koje su nam bile bauk, zamislite 70 strana iz istorije kod profesorke Eve Tatić, koju bi ovim putem i pozdravio, kojim smo se svi posle zahvaljivali na fakultetu, tako da sve je to negde sada simpatično sa ove tačke gledišta i zaista predstavlja jednu ogromnu satisfakciju što smo, eto, baš mi izabrali tu školu ili ona izabrala nas. Kako smo je zvali? Žuta kuća ili naša druga kuća od koje smo često bežali ili smo se uvek sa osmehom vraćali, profesori, divni pedagozi i oni nekadašnji koji su pretekli iz mog vremena i verujem i ovi sadašnji, svi dobronamerni koji su imali strpljenje za naše godine i za naše nestašluke, tako da jednostavno te prve ljubavi, prva razočarenja, sve je to nekako skopčano sa tim nekim gimnazijskim periodom kroz koji smo prošli. Svi oni koji se dvoume koju školu da upišu, želeo bih da im preporučim da apsolutno nema potrebe za bilo kakvim dilemama. Gimnazija pruža jednu ogromnu širinu i to sad nije floskula, to je zaista tako. Ja sam upisao medicinski fakultet sa društvenog smera, tako da ovim putem bih želeo i da ohrabrim možda neke buduće lekare koji eto možda se boje da upišu medicinu sa društvenog smera. Verujte da to nije nikakav hendikep i da je sve moguće da taj fakultet završavaju podjednako ljudi sa društvenog i sa prirodnog smera. Jednostavno u gimnaziji nema nekih velikih razlika. I još jednom za kraj poruka, gimnazija broj 1 i nemoj da ne upišete gimnaziju.